Što bi rekli na engleskom, it is what it is, it's a showbiz. Dakle. Baš tako. Da, znate da kada smo već u ovom nekom vremenu, da je termin za naš redovan segment show business. Tu nam je koleginica, tu nam je jedna posebna gošća i evo prepuštamo vam reč, ali na kratko. Dobar dan vašim dragim gledocima u jutarnjem programu. Evo ovaj segment showbiza smo danas oplemenili i kad kažemo oplemenili to zaista mislim specijalnom gošćom Natašom Aksentijević, glumicom, voditeljkom, pevačicom, influencerkom. Da, još ste neobične fotografije mene izabrali. Da. Dobro, verovatno ste za njih imali prava, što je sasvim u redu. To je ono za što smo imali prava. Ovo su naše fotografije. Da, vaše fotografije. Tačno vidim, mogu da predložim gledocima da odu na Instagram profil da vide kako je zapravo izgleda. Kako je zapravo izgleda. Šalim se. Tamo ja sve stavim ove što su obrađene. Jako lepo što govorite u jedan posle podneva dobro jutro i u ovoj jutarnji program. Taj koncept života mi se strašno sviđa i dopada mi se što ste me pozvali kao show biznismenku u segment show biza i ono što je najzabavnije što su voditelji ove emisije, pored tebe Dano, ovi divni ljudi, mladi, da ne kažem moji učenici. Pošto to nismo bili. Malo pre smo to pričali da će to da ostane jedna velika tajna, da je postojala jedna škola glume. I kažu, vozila si me, kaže kolega, vozila si me kolima, a on bio maloletan, a ja tad već vozila kola. I jednostavno ja u tom trenutku shvatim da ja gazim već verovatno drugu polovinu svog života, a da toga nisam ni svesna. I dalje u glavi se osjećam ovako kao neka mala tinejdžerka. Pa i treba. Da. I tako se ponašaš ili... Da, isto se tako i ponašam, što može i da se vidi. I ja se isto. Ja mislim da je to totalno super, mislim... Posebno za ovaj tvoj sadašnji, da kažem, jedno tvoje sadašnje zanimanje influencerke. Ja sam oduševljena. To nije zanimanje zato što kad vam je nešto zanimanje, vi od toga zarađujete. Ja niš dinar nikad nisam zaradila od Instagrama. Sve samo džabe kad me neko zamoli i kaže možeš molim te ovo da mi okačiš, ja okačim. Nikad me niko nije ni za šta platio, tako da to nije zanimanje, to je hobi. Ono što mi se isto samo mogu da napomenem, da isto gledalci znaju zato što će im to biti interesantno, piše na prompteru, to je ona mašina koju u našem slengu ljudi zovu idiot, kaže Dana najavljuje gošću iz glave. Dijana najavljuje gošću iz glave, glumica Nataša Aksentijević. I sad ja sam očekivala iz glave, sad ćeš ti pokidaš neku najavu, a ti kao dobar dan s nama je danas Nataša Aksentijević. Malo sam se smala. Mislila sam kao iz glave, sad će da bude kao žena koja je igrala dva najkontroverznija srpska filma ikada. Žena koja je pomirila i estradu i underground. Kao nešto da se dogodi. Eto, sama si se najavila iz glave. Sve moram sama, čovječe. Sve moraš sama. Sve moram sama. Sve moraš sama. Ovo je da čovjek poludi. Sve moram sama. Pristajam. Ništa, dragi gledalci, koja je moja kamera? Samo mi recite pa da počnem. Evo, kolega, dajte. Danas ćete u showbizu gledati mene, Natu Aksentijević, kao vašu izabranu showbiznismenku. Vaša izabrana showbiznismenka Dana. Morala sam kaži nutricionista. I ti si sve, ti savjetuješ kako da se pravilno... Ja sam veliki protivnik nutricionista. Ja sam da se vratimo babama našim. Znači, zdravlje na usta ulazi. Tako je. Zavisi ko izgovara u našoj konstelaciji. Može to da se kaže. Postoje žene, kad bi to izgovorili, bilo bi malo onako i degutantno da se to pomisli. Ali kad ovako u ovoj četvorci može to da se kaže. Naše pokojne babe, ja sam tu u emisiji jednoj rekla, lepo su govorili... To je baba od moje prijatelje, to je kume moje kume, tako reći i moje kume. Ona kaže, ne mogu baba pitu s jabukama, na dijeti sam. A ona kaže, Bože, svašta, kore tanke, jabuke zdrave, šećer se istopio. Šta je problem da se pojede? Znači, žena je zdravo razmišljala, tako da ja mislim, nutricionisti preteruju, dosta forsiraju to semenje, zoblje, da se zobaš nešto. Ja nisam za to. Ja sam za to da se čovjek hrani zdravo, umereno. Znači, ne treba slediti moj primer. Primer, jer to isto je to pretjerano konzumiranje hrane, da ne kažem prežderavanje, i to isto je jedan od smrtnih grehova. Stvarno jeste. Čovjek ne treba da se tako ponaša kao, ali ako biram greh, eto, ja sam izdala, neka bude to. Kod mene je to, ja se borim s tim stvarno već jako dugo i trudim se, ali teško mi ide.
treba voditi računa, naročito ljudi koji imaju zdravstvenih problema. Da ne ispadne, sad ja stalno propagiram 6 baklava, 12 torti i reformu isto dosta volim i sve torte, sladoled je sad dosta aktuelna. Ali ja sam tebe slušala, ja sam tebe slušala i bila sam u fazonu poješću pola tepsije gibanice, Nataša kaže ono, može. Kaže da može, ali ti si se preračunala si se. Ti si sprem, nisi išla sprem svojih kapaciteta, nego si sprem mojih. I tu si napravila grešku. Aha, pa jeste, upravo si nikad do tad nisam pojela. Teja Tahirović? Jes, Teja. Teja Tahirović je u ovoj emisiji, tačno iz koje je ova fotografija, gde se vidimo ovako primarno ja, a onda u drugom planu je neko drugi. Šalim se, to vam dajem za naslov, kao da imate nešto, da se nečim bavite. Ona je meni obećala da ću s njom nastupiti, zato sam ja i igrala tu. Ona je rekla, Natašu, ti ćeš igrati. Uopšte me nije njen menadžer kontaktirao. Nije. Skoro nam je bila u gostima, zvaćemo je da proverimo šta se desilo. Da, i opet ponavljam, rekla je da bi bila u vezi sa nekim ko je radio, to je radi na trafici, ja sam radio, ja to opet ponavljam, ali ja i dalje ne dobijam feedback. Poziv od menadžera. I vidite, dragi gledalci. Ima nas više sad. Dragi gledalci, kada neko je moj đak, iako radi na trafici, vidite, on završi na televiziji. Tako da ovo je preporuka, slobodno možete se javiti putem mog Instagram profila ako želite da ja budem vaša izabrana profesorka, pošto mogu da budem vaša izabrana businesswoman, businessmenka, influencerka, mogu da budem vaša profesorka. Nataša, a pričala smo malo pre, ti si postala i pevačica, samo u seriji. Da, ne, nisam ja. To je lik koji ja tumačim Verkah. Verka u seriji, Popadija koju glumiš na Rikaču. Fantastična serija Popadija koja će se od jeseni emitovati na Prvoj televiziji. Gledalci su imali već prilike da vide prvu sezonu, prvih 15 epizoda, gde ja igram na Rikaču, jednu koja peva duhovnu muziku i sve to. Eto, odvažila sam se da se oprobam u solo karijeri, da imam ove moderne pesme. Najteže u tom scenariju mi je palo to što sam morala da istražujem tu novu muziku. Ja privatno generalno volim funk i blues i nisam poznavala moderno breskvica i to. Kakvi su utisci sad? Pa mogu reći da tu postoji jedna energija. Kao i nas su grdili kad smo bili mali. Stvarno, kad se pojavila neka nova muzika, svi će vam ispričati, jao, bilo je strašno funky G i to. Ne, bio je strašan i atej strepi, nisu ni to mogli da... Mislim, sve jedno žanrovski, gde je bila, sva nova muzika je bila strašna za neke generacije koji su bili naše roditelji i naše bake i deke. Tako da je verovatno to normalno da vremenom dođeš do toga da neka nova muzika ti bude baš neprijemčiva, ali onda malo kad istražiš, ima tu žena koja imaju neverovatnu energiju, neku harizmu, stvarno se nešto desi. Tu se i u tim pesmama i u njihovim nastupima se... Kao te, recimo. Da, da, desi se neka tu stvarno... Ja sam prvo pomislila šta je Dubaj, što bi moja mlađa ćerka rekla, idemo u Dubajin. I sad mi to mesto zovem Dubajin. Mislila sam kao, ma to ništa bez veze. Međutim, ti stvarno tu pogledaš, tu postoji jedan dar, jedan talenat i jedna energija koja stvarno pokreće tu publiku. Tako da mislim da ću ja to jako lepo uraditi. Jedva čekam da vidim kako će publika reagovati na to, na mene kao na, eto, pevačicu. Mogu da budem vaša izabrana pevačica. Izabrana i pevačica. Ja lepo kažem izabrana pevačica, influencerka. E sad, glumica. Glumiš i u predstavi Kako sam se nadala, dobro se nisam udala. Da, hit komedija. Je li to nešto kako devojkama pokazati kako da se udaju, da se udaju? To je jedna jako zabavna, interesantna predstava koja ima jednu izuzetno lepu poruku na koju ne nailazimo tako često u poslednje vreme, a to je da je ljubav u stvari odgovor na sva pitanja. I ja igram lik Darinke, žene koja je u potrazi za savršenim muškarcem, birajući razne muškarce, od uspešnih, manje uspešnih umetnika, onih koji su produhovljeni u meditaciji, u ovome, u onome, i na kraju se udaje za jednog čoveka koji je samo voli i nema ništa drugo. Ovi su imali sve, osim ljubavi, i postaje na kraju naravno srećna. Jako interesantno, s mojim kolegom Peđom Damjanovićem, i imali smo tu sreću da je to naš čuveni fotograf Miša Obradović ima sluha za nas i nekako hrabrosti i dovoljno ludila da se upusti u to da bude producent naše nove predstave. I mislim da smo napravili jednu savršenu stvar. 18. sad igramo u Obrenovcu, preko leta igramo u Srbiju i Hrvatsku i onda od oktobra spremamo se za beogradsku publiku, to moram da priznam. Glumci imaju najveći strah da igraju kod kuće, tako da se tu trudimo da malo izigramo, pa da je dobro, učvrstimo i da tek onda
igramo u Beogradu. Zaista, lepa serija. Sada će mi Dušan se jako naljutiti, dramaturg koji je pisao scenariju, koji je pisao dramu, ja se izvinjavam, scenariju za seriju, što je, ne znam sad, njegovo prezime, ali jako je on to lepo napisao. Dosta smo mi to lepo i prepravili, da se ne lažemo. To glumci uvek rade. Tako da smo dobili jedan savršeni komad na publika. Ja sam bila u šoku, nisam prosto mogla da verujem. Ja sam naučila igrajući s Peđom kako i zašto ubiti muža. Već više od 400 puta smo igrali tu predstavu. Dobila sam već po navici, nekako podrazumeva se da se publika konstantno smeje dok sam ja na sceni. Nekako sam se na to navikla, oni su me na to navikli. Hvala im na tome, razmazili. Liste me, šta ću. Sad malo i nekad i zaplaču, što mi je toliko drago i dirljivo. Da, prosto me to nekako malo pomerilo i baš uživam što se to dešava. Tako da, kao vaša izabrana glumica... Pevačica, influencer. Stvarno mrzim te ljudi. Meni idu na živce. Mrzim je prejaka reč. Ljudi koji sve razumeju se i sve radi. Ovo sve čime se ja bavim je zapravo deo mog glumačkog posla. Tako je, to su grane koje čine tvoju profesiju. Tako je, znači to što... U istoj poziciji, tako da. Ja sam u istoj poziciji, evo, jedino je Ksenija u svojoj, da kažemo, profesiji. Da. Baš mi je lepo. Ksenija je supermen. Ksenija je supermen. Da, Ksenija. Da nije Ksenije, propali bismo ovdje, jer ne bi niko bio stvarno iz profesije. Vaša izabrana show biznismenka, mogu, pošto je tema show biz, pa čisto da ispoštujemo temu. Evo, ja mogu ekskluzivno da najavim u ovoj emisiji da sa svojim kolegom voditeljem spremamo novu pesmu za njegov band koji se zove DNK, koji je naravno dobio ime ne zato što znači danas nema Kinte, nego je dobio ime kao veliki fan projekta koji sam ja radila. Znači, u čast meni je to ime bendu dato. Čak imam i tetovažu. Ima i tetovažu. Ovo se desi kad ti dođe profesor kao gost. Zamoliću kolegu da pokaže. Da ne kaže mama. Da pokaže tetovažu. Da pokaže tetovažu. Kolega, pokažite tetovažu. Ne znam, jel kamere, evo. Da li će to moći da se uveliča? Tetovaža je toliko mala, ali ipak je tu zauvek. Ali vredna. Ta tri slova. Su ključ. Tako da mi spremamo novu DNK, normalno, i pošto je to moj nadimak za koji me stalno pitaju da li se ljutim, a bože moj, zašto bi se neko ljutio ako ste obeležili jedan televizijski projekat za koji moram da kažem i... Jeste, i dan danas se šeruju ti memovi, te izjave. I to su jedni neverovatni brojevi, stvarno neki pojmovi. Ljudi se tako ogađaju nekim brojevima, ali kad dođete na to da imate share 56 i 52, onda shvatite da... Jače nego Lige šampiona, finale. Bilo je trenutak utorkom kada sam se emitovala da je išla Liga šampiona i da smo mi bili gledani. Tako da, baš je izabrana. Kao, kako se zove ono, selektorka? Tako da, šta bih vam još rekla, pošto vidim da me nisam ništa ne pita. Šta god spomenu, ja pričam do mile volje. Kada da te pitam? Serija Popadija, fantastično. Zoki Lisinac, genijalan tip. On je to stvarno kreirao. Svi ljudi su gledali film Toma i jasno im je kakvu emociju taj čovek ima u sebi i šta on može da napravi. I eto, ta prva sezona publika, stvarno nismo to očekivali. I na televiziji u menadžmentu kad su razgovarali, oni su zadali neke brojeve šta bi oni voleli. Međutim, kada se taj share rating uvećao, normalno da smo evo došli sada i do druge i do treće sezone, insistirat ću da promenite fotografa i da se moje fotke u Informeru pod hitno pro... Evo, ja obećavam, ja ću vam poslati fotografije. Jel ovo ovdje... Aha, dobro je, nije. Ja sam rekla da skinu sa Instagrama, ali nismo smeli prosto zbog prava. Nego da te pitam, ti si skoro imao jedan status u muškarcima. Zbog prava od mene da skinete moje smog. Pa ja nisam poznata po tome. Možda je neko autor, neki drugi. Čim sam ja okačila, to su meni sve dali. Da, evo nešto mi izreži. I ja nikad nisam nikog, ne bi ja stvarno... Za ovo možda... Nisam vas tužila za sve tekstove koje ste u meni napisali. Nemoj molim. Za ovu debelu rukicu. Da. Za ovu debelu rukicu. Hoću da vas tužim. Moram da te prekinem jer mi iz režije javljaju da moramo da završimo gostovanje. Evo, brzo je prošlo. Znači, eto, samo pozivam sve gledaoce da obavezno dođu kada vide predstava kako sam se nadala, dobro se nisam udala, i pozivam sve vaše kolege sa portala da podhitno objave bar jedno tri članka u vezi te predstave. Ostajte prijatno i uživajte u vrelom letu, dragi naši gledaoci. Tako je, tako je. Dijana, hvala tebi. Hvala ti, hvala vama. Hvala Nataši. Dragi moji, videli ste, čuli ste,
došli smo do kraja info jutra, info dana, da budemo precizniji. Sutra sa vama su naše kolege Kristina Kockar i Stanislav Stanišić. Šta više da vam kažemo? Pa mi da vam kažemo jedno veliko hvala u ime celog tima koji realizuje naše Info jutro. Družili smo se tokom cele ove radne nedelje. Danas je poslednji radni dan, što ne znači da mi prestajemo sa radom. Da. Samo eto, kažemo da je danas čisto petak. Čisto da znate. Da. Da. Ostanite uz program Informer televizije i vidimo se vrlo brzo. Prijetan dan. Prijetno.